Gospodine Jovanoviću, dobro veče. Dobro veče. Ja sam bio sad u hali K, tamo igraju srednjoškolci. Da. Ovde devojčice postiće i u stvari igraju ovde osnovci. Veoma interesantno, pogotovo ovo što igraju devojčice. Reste mi, školske igre su uveliko krenule, mali futbal je u toku, šta potom? Pa ovako, mi smo, pošto ove godine mali futbal, ekipe iz malog futbala učestvuju na svetskom prvenstvu školskom, koje je u Hrvatskoj, a moramo da do druge nedelje novembra meseca imamo državnog prvaka u Srbiji i moramo tu ekipu da prijavimo, zato ovako igramo istovremeno na dva terena. Ovde igraju osnovne škole, a u Hali K srednje škole. Žestog tempa. Pa šest to je, dana šutira. I zbog toga što i odbojka ove godine ide na svetsko prvenstvo i moramo i odbojku do, negde do treće nedelje novembra da završimo, zato ovo radimo. Ali onda ćemo malo tamo, pošto je i ove godine menjaju, ne znam, kalendar, nastavni kalendar po osnovnim srednjim školama, bit će raspust u dve faze, da tako kažem, u dva dela, u januaru i u februaru, tako da ćemo, ja kao i svake godine, stići ćemo da sve završimo i bit će perioda kad će ovako biti gusto, a bit će i perioda kad ćemo malo moći da dišemo. Ja si vole da se takmiče, jedino što ćete vi imati manje ili više obaveze. Šta posle malog futbola? Posle malog futbola odmah kreće odbojka. Umeđu vremenu ćemo i stoni tenis da završimo, jer stoni tenis je dvodnevno takmičenje. U toku dana može da se odradi. I tu nam je 17. smo planirali opštinski jesenji kros. I posle odbojke krećemo sa rukometom. Do kraja godine je to otprilike, onda je tu raspust januar, februar. U tom međuprostoru kad idu u školu i između ta dva dela raspusta, da tako kažem, igraćemo rukomet. Negde u februaru ćemo da završimo, a pogotovo je još jedna otežavajuća stvar je ta što imamo sledeća godina je olimpijska godina i moramo sve da završimo do prve nedelje maja meseca, jer je u sredinu maja meseca su olimpijske igre u Vranju. Kad već pomenu se olimpijske igre, predsednik Vasić je rekao, ja znam što ćemo se očrani i sa vama sam razgovarao, mi se polako pripremamo za 2020. Je li tako? Pa jeste, mi se pripremamo, ja se nadam da će, ajde neka, ne sam siguran, ali nadam se da će i gradski stadion da dobije atletsku stazu, tako da ćemo biti kompletno spremni za 2020. godinu, ako dobijemo, a nadam se da hoćemo. Sportski grad. Ono što je takođe lepo, stižu nove generacije, nova deca igraju. Da. Pa deca su maltene svake godine po nekoj novi. Evo vidite ovde devojčice igraju mali fudbal, ima tu deca i iz nižih razreda osnovne škole. Nove kolege koji su mlađi, koji su sad počeli da rade, Bogomir rade solidno, angažuju se. Deca vole da se takmiče i... I još nešto, u hali K dosta gledalaca. Pa jeste, uvek je školski sport privlačio veliki broj gledoca i sad nekako se okrenulo, više je gledalaca kod srednjih škola nego kod osnovnih. Prvo tako, u Hali K gde srednjoškolci ima dosta publike. Dobro, neka se sreća. Hvala.